Malo ovdje je. Evo ti suva ti je ta klupa. Ova sitna je ođe još, znači ništa je nije raščerala. Još je tu ona sitna riba. Nama ne može pomoći ni lak, ni... Evo vidim. Ova je dobra. Ova je baš dobra. Ima. Gdje para? Pih, dobra zoki. Tu upratila je 100%. Aparat je gore, donesi. Neće spas, dobro se uvatila. Dobro se uvatila. Evo je, ovo je dobro. Gledali ti što bez aparata? Ne, aparat sam. Samo ovo, vidi. Nisam niko nikad gađi. Ne. To je ono, ja možem. Kako je dobro. Fino ovaj, ajde, čučni malo. Je li zoomiraš u mene? Klikneš do pola pa okineš.